koje se nalaze u Kruševcu. Evo ga. Sine Sakić iz Kruševca grada, koji ide na internet direktno. Otpevat ću vam pesmu jednu dobru. Za celu Srbiju, ceo narod, ceo sve da čuju. Jedna pesma, bez muzike, bez ništa, jedna duša samo peva. Nema prijateljice, nema nikoga. La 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 la, sa prozora gledala me ona i rukama skrivala je lice. Kad mi njena stara majka reče, ja te molim, više je ne zovi, ne traži je sine, reče majka njena, ne diraju njenu, započetu sreću, jer ona je sine. Noćas isprošena, ne donosi je sen, jednu proliću. Bravo, Ićo, bravo, Ićo, bravo, Ićo.